da igramo sam GTA sa jednim našim drugom, to je... odnosno, zovem se da Smirovića, sa kanala Asko PC. Asko PC. PC. No. Ali to je Asko PC. Ja i ovamo idemo s ovim krosom. Kukuku. A vidi, ovo sad vozim jahtu. I ono, jahtu u mene ja. Inače, on je počeo odavno da igra, ja sam tek sad. Kuku, zaglavila mi se jahta. Ja vozim motor, ako te sretnem, popni se na motor. A ja sam na jahtu, ali mi se zaglavila. A šta ti je to jahta, majke? Ma ba, onaj brod, brate, onaj brod. Jahta. Stiže mi ja. A brate, zaglavila mi se, dolazi brže, ne mogu da krenem s ovim. A evo. I znaš ti kako ja smišno izgledam? Idem što brže mogu. Ajde, brate. Da je pravo moj, da izguram nekako izvezem je. Aha, evo ga. Stiže. Ajde, evo, ajde. Okej, idem se. Gdje si ti? Aha, da. Požuri. Evo, brate, ne mogu tako brzo da... Okej, ajmo. Vozi. Idemo, roljo, mogu li da sednem, ne mogu. Ti govori put, kuda idemo. Alo, bre, pogriješio si skroz. Kako? Pa si trebaš skroz na drugu stranu. O, šlame. Pa imaš li tu mapu, brat? Ma daj. Ej, stu. Jo, ispadah iz brada kuku. O, stilu. Čekaj, nešto sam ovom provjeravao. S ovim mojim djavolom. Ispao sam potpuno. Gdje se spao? Iz čega? Iz broda. Ajde. Čekaj, imam posao vam. Ma ja vozim, hajde. A vozi slobodno. O, teško voziš, brate. Imamo još 3 minuta. Ti plivaj. Ja, si sam me miš ovaj. Ajde bre, ja da se udavim. Ali barem mi ne koči. Meni barem ne koči nikako, samo što je taj problem. Tebi je novi monitor, samo što je mali. Inače, ljudi, ako niste znali, ja imam laptop. A ja imam kompjuter sa 18 inči. Stani, mislim da sam te video. Brate, ja ti sad vozim Lamborghini ako ti ne znaš. Aha, nisam. Ja. Čekaj, kod sam ja, kod kill. Vozim Lamborghinija. Lamborghini ti u glavu. Lamborghini. Joj, gdje sam se ja zahvalio? Znači kako sam ja mršao, dobio sam nekog lika, znači je mršao, ovo nema biti mršavi. Ja idem kroz tunel, valjda, ovo ješ. A ja vozim bajk. Šta ti voziš? Biciklo. Ubio sam se. Baciklo, Ček, kako ima loše gume. Šta? Ovo sranje. Kako se zove to auto? Lamborghini. Čulo se, aha, znam koji. Koči. Idemo, Raljo. Nešto mi ovaj put ne liči na, aha, liči. Idem ja pešce do tamo. Evo ja vozim jahtu. Ja idem pešce. Jahtu. To nije mi se zaglavilo. Dolazim. Ovdje moja majka sprema hranu. Baš sam gladan. Ajde. Idem punom parom.
Ja idem isto, ja samo što ne stignem. Čuti, snimam. Evo me! Dolazim! Ja sam već kod stepenica. Kod nekakvih stepenica. Kojih crnih stepenica, ja sam još u jahtu. Ti još Jaha. na jahti? O, nije valjda da moram da vozim. O, shit. Ajmo, beži iz jahte, moram... Šta ide posle jahte? A? Šta ide posle jahte? Lamborghini. Ne problem. A kako se penje ovdje, brat? Evo, ne možeš se penješ u skale. Ma ne to, nego kako se penje niz merdevine. Pa ne možeš da se penješ uz merdovine, niti u skale. Kuda, brate? Prevrnuo mi se Ferrari na prvi korak. Ne znam, brate, gdje sam ja? Ne ja. Ja, pukao mi Lamborghini kako ću da idem. Pa dobro, i onako je kraj sad. Je, kraj! Ajmo neku broj igru da se vozimo kolima, brate, ono, pucamo se. Ja ranim. Ajmo, evo ga. Šta je ovo, derbi? Ne znam, brate, derbi, znamo što je derbi, ali ne znam što je to. Line derbi. Mora da se nešto vozimo. Ajde, hoću drugi tim. Nema drugog tima. Znam šta je ovo! O, ja sam neka baba, super. Ja sam džed. Dođi, dati ću. O, gaš. Kako je ovo? 3, 3, 2, 2, 1, go! Hajmo bako. Evo me pored tebe, bako. Možeš ti to, bako, hajde bako, driftaj bako. Hajmo bako, idemo bako. A gdje ćemo? Pametan si. Ja ću što vam kad ovaj gurne dolazi. A nisam pao, ja sam na drugu ovu dole. Da, vidim te, gledam te, ti si baba. Nisi ti džed. Dobre. Brederče. Ja sam pa... Ako vidiš ovo video, ti ćeš da se useliš. Šta? Ne mogu ti zguram s ovim. Aha, vidim. Ne vidim. Sačekaj me tu, da vidim što ću ja dobiti. Samo da te gledam. Sačekaj me dole kad ti kažem. To ne mogu si tu. Ja sam opet pao i dobio sam isto. Brum. Hajmo, Rujo vozi. Ja sam neki čovjek istetoviran. Ovo. Čekaj Mi inače na ovu igru ne poštujemo pravila, mi se samo zezamo. Odeš ovo. ovdje je pravilo valjda da trebaš... Kroz ove krugove. Auto spora, brate, ne može ništa gledati. Čekaj, mi se te vidim, stani tu. Gdje si? Jesi na centar neki, jel? Da, ja sam u centru. Evo me ovamo. Gdje? Ne gore. Mrtav sam. Sačekaj me, nešto može se tu spavnam. Kako ti to auto sranje, pravo sranje. Znam. Brate, gdje si ti da vidiš šta ja imam? Šta? Čera bre, 200. Ja prolazim kroz ove krugove. Ne, dobro je, dole ispod mene je krug. Treba mi... Auto će se bije sa mnom. Ja izgubim. Gledaj me! Opa! A nije nešto. Ali dobar je. Dobar, bolje nego tako. Ovo ti ovo šta ima, brat. Ja vozim taksi. Taksi! Besplatna vožnja za sve, samo navalite. Besplatna. Vidim te! Dolazim! Dolazim! Gdje si, ja vozim taksi, brum.
A ja vozim ono sranje. Ja ga ne vozim. Umro sam, vidio sam te. Brate, šta ti voziš? Sram. Vozim raspo sistem. Kakaj auto imam, nedobu. To ti je Fiat. Bože. Vidio sam te. A kada ja imam kombi. I to baba ga vozi. Ja imam vatrometno. A radi li tebi radio na GTA? Radio, ne. Nije meni. Gledaj sad ga promašim ulicu. Ju, klijeću. Šta voziš ti, šta voziš? Ti voziš kombi, ništa, ja sam vozio vatrogasno. Ne vozim više ništa. Vozio sam vatrogasno. Vozio sam ono što sam vozio. Kuku, kakva sam ja žena. Kako je, bro? Ne dobro. Ja vozim Fiat. Šta ti voziš da ti još deda vozi ženski auto ko ja se sam vozio? Gledao se. Gledaš li me? Gledam više ne... Šta vozim, gledaj! Sad samo da te nađem, Evo ga! Da ima da ću ja nešto dobiti. Da hoće da se trkamo! Ajde, imaš isti, jel? Ne, ali brže od tvoga. Jeste. Trkački. Pa i moje trkački brate. Ali ona je šarana, znaš. Uza malo padne sa im ovako. Još mene, znaš ti kako ja brzo vozim. Ti ne znaš kako ja sad vozim. Sinoć sam igrao na Sony 2 Need for Speed. Carbon onaj. Ja sam igrao odnosno imam Need for Speed Most Wanted 2005. Onda ja sam imao to. Mission Pilot. A tebi? Jel tebi Mission Pilot koji meni jeste? Meni jes. Pa svakom je Mission Pilot. Nije. Ono me ko najviše krugova prođe. Koji ćemo tim? Prvi! Ne mogu punije. A kako, brate, tebi znam zvon. A šta ćeš? A ko će da me vozi? Ništa, moram biti policajac. Kakav vlak. Znači ne vidim ulice. A dobro, ja vidim. Evo ga, sad vidim. Sad ću da ti slomim glavu što nisi još u tim. I meni slomiš glavuđu. Glalaga, nestade mi auto. Znaš ti što sam ja, brate, našao? Nestade mi auto. Ko da prođem sad, znaš ti kako sam dobro auto našao? Jo, brate. Sultana, Sulejmana. Opalio sirene. Sirene, brate. Našao sam Sultana, Sulejmana. Dobre. I logova majku. Da Bog da se zapalim. Brate, našta. Idemo, Ranjo. Idemo u rad. Što bi na naj... Brate, znaš što ja vozim? Šta? Sultana, znaš što sam ti pokazao? Najbolje. Sad čekaj, stani. Nisto ti. Aj, zabakova. Tako. Ja. Vidim ti bazu, stani u tvoju bazu. Bože. Evo idem bazi. Ove me tvoja budala zapališe. Gledaj ti. Evo, zapalio sam se. Bježi. Ja idem u bazu. Ajde, ja sam ti uzeo jedan kamion, ogromni. Marš. Gdje si? U tvoju bazu. Ok, sad ću. Učekaj, možda to nije tvoja baza. Ne znam tamo kod nekog kao... Policajski auto. Pa ima policijskih auta. Ima tako oni džipovi, oni, znaš, oni security džipovi. A nema, brate, ti nisi moj bazi.
Ali, brate, ja vidim ovdje neki opasan auto. A ja vidim samo što da je meni auto eksplodirao. Zakачaj. Ne, neki lik koji će se vozi sa mnom. Je, Mission Complete. Puš, a meni mission fali. Koliko ćeš dugo da traje klip? Bro, ja zaboravio da snimam. A klip to je to za epizoda, ako sviđa like, share, sub, komentar i to je to. Ćao!